Dragi prijatelji, danas je tačno 2 godine kako sam počeo da učim da sviram frulu. Sam učim, samouk sam i iskreno nisam očekivao da je frula ovako težak instrument za sviranje. Ali ja se ne opterećujem time, to mi je hobi. Izabrao sam taj hobi do kraja svog života da mi bude i dokle stignem, ne opterećujem se time. Evo za ovu 2-godišnjicu jedna pesma koja se meni jako sviđa, stara pesma, lepa, Hvalila se lipa kod bagrema.